Veliki pozdrav, dobri moji. Nadam se da ste svi dobro. Ja sam danas ružičasta, evo, htjela sam da malo unesem ružičaste boje u kadar. I danas želim da govorim, odnosno da odgovorim na jedno od pitanja koje ste mi postavili, a tiče se toga biti sebi na prvom mestu. I neki od vas su rekli da se osjećaju krivim ukoliko sebe stave ispred svih drugih. I evo, želim da vam danas sebi svojstveno na primjeru objasnim na koji način treba u životu sebi biti na prvom mestu i zašto je to veoma važno i zašto zapravo time najviše pomažemo onima koje volimo. Evo, reći ću vam šta sam danas spremila. Dakle, ja se u ovom momentu osjećam žednom i imam tu dve čaše. Ova čaša je prazna i neće mi utoliti žeđ. Ova čaša ima vode, živeli. Mnogo bolje. E, kakve sad veze ima ovaj eksperiment sa ovim o čemu sam govorila na početku? Dakle, mi ljudi smo energija i ukoliko vi stavljate sve druge na prvo mjesto, odnosno ispred vaših potreba, vi ćete se neminovno istrošiti, da to tako kažem, ukoliko ne dobijate neku povratnu energiju od ljudi kojima dajete svoju i na kraju ćete biti kao ova prazna čaša. Dakle, bit ćete istrošeni, da tako kažem, bit ćete prazni, bit ćete bezvoljni, mrzovoljni. I da li nekom na taj način možete da pomognete? Ne. Tako da, veoma je važno da vi stavite sebe na prvo mjesto u smislu da radite one stvari koje vas ispunjavaju, da odvojite bar 15 minuta dnevno, ako ne možete da nađete više, ali ja bih rekla bar pola sata dnevno, da radite one stvari koje vas lično ispunjavaju. Jer kada ste vi srećni i zadovoljni, kao takvi ćete mnogo lakše moći da pomognete i onim ljudima koje volite. Dakle, budite puna čaša, nemojte biti prazna. Jer ukoliko ste vi prazni, vi definitivno nikom nećete moći da pomognete. Kao što ova prazna čaša nije mogla da utoli moju žeđ i pomogne, ni isto tako ni vi, ukoliko ste iscrpljeni, umorni, ne možete pomoći ljudima koje volite. Ja znam da svi mi obožavamo svoje roditelje, svoju djecu, svoje prijatelje i želimo da im pomognemo, da budemo tu za njih, ali mi to ne možemo učiniti ukoliko mi sami nismo zadovoljni u svojoj koži. Zbog toga vas molim da razumete ovo na pravi način, jer biti sebi na prvom mjestu apsolutno ne znači biti sebičan, jer vi to činite, dakle, stavljate sebe na prvo mjesto baš zbog toga što volite svoje najmilije i zbog toga što želite da im pomognete, jer ukoliko vi dajete svoju energiju konstantno bez da dobijate nešto za uzvrat i bez da radite stvari koje vas ispunjavaju, vi ćete se jednog dana, ne daj Bože, razboleti. Vi ćete zapasti u depresiju jer prosto naša energija je ograničena i ukoliko mi konstantno samo dajemo energiju bez da je dobijamo nazad, vrlo verovatno i vrlo lako se dešava da obolimo od toga. I ukoliko ste vi bolesni, kome možete da pomognete? Ni svojoj djeci, ni svom suprugu, ni svojim prijateljima. I zbog toga je veoma važno da najpre brinete o sebi da biste mogli da brinete o drugima. Evo, ovdje imam i ovaj punjač spremljen, jer mi ljudi i jesmo također napunjenje, možda ne vidimo baterije koje je potrebno napuniti, ali naš organizam je naša baterija kojoj je potrebno punjenje i zbog toga je veoma važno da uvek nađete vremena za sebe, da radite neke aktivnosti koje vas lično ispunjavaju, da recimo čisto izaći u šetnju, prošetati sam sa sobom je način da obnovite svoju energiju, boravak u prirodi, trčanje, ukoliko volite da pletete, heklate, slikate, bilo šta što vas ispunjava, obavezno nađite bar tih pola sata dnevno za sebe da biste mogli da pomognete i svojoj djeci i svojim prijateljima. Ja, recimo, lično sam najsrećnija kada su moji roditelji srećni. Ja želim da oni brinu o sebi, ne da brinu o meni, jer kad oni brinu
o sebi, to je briga manje za mene jer znam da su dobro, ja onda mogu da se posvetim svom životu i naravno kada im nešto treba uvek sam tu za njih kao što su i oni za mene, ali veoma je važno da zaista uvek nađete vreme za sebe i evo na ovaj način sam želela da vam objasnim šta zapravo znači biti sebi na prvom mjestu i nadam se da ste shvatili da to apsolutno nema veze sa biti sebičan, naprotiv, baš zbog toga što želite da budete tu za svoje najmilije, baš zbog toga što želite da im pomognete, neophodno je da najpre vodite dobru brigu o sebi, jer znam da svi živimo u vremenu kada se veoma brzo živi i često čujem izgovor nemam vremena, ali shvatite da jednog dana zaista nećete imati vremena da promenite neke stvari, da možda će vam biti žao zašto neke stvari u prošlosti niste učinili drugačije, jer shvatite da je naš život tu da ga živimo, da uživamo, da nam bude lepo. I kada ste vi srećni sami sa sobom, moći ćete tu sreću da dijelite i sa drugima i baš zbog svoje djece, zbog svog supruga, zbog svojih roditelja, zbog svojih prijatelja, povedite dobru brigu o sebi, vodite računa o sebi, izdvojite vreme koje ćete posvetiti isključivo sebi, jer kada ste vi srećni i kada ste vi puna čaša, tek onda ćete moći da pomognete i drugima. Eto, ljubim vas puno, ovo je kratko i nadam se slatko, čisto da vam objasnim na koji način i šta sam zapravo mislila kada sam rekla budi sebi na prvom mjestu, tako da, eto, nadam se da će vam biti od koristi, ljubim vas puno, tu sam za vas, naravno pišite mi slobodno kao i do sada, ja vam šaljem tonu pozitivne ružičaste energije i čujemo se u narednom videu. Ćao!